Drugari! Zdravo! Dobrodošli u novu epizodu Toka Boka! Danas imamo novu priču za vas. What the heck? Okay. U ovoj priči, kao što znate, uvek ponekad, ali nekad, ponekad, roditelji imaju omiljeno dete i drugo omiljeno dete. Tom omiljenom detetu uvek posvećuje više pažnje i kupujem šta god on ili ona hoće. A dok drugom detetu manje više sve daju. Pa ovo će biti jedna priča o tome. Tako je. I vidjet ćete sve će da se obrne na opačke. Skroz. A to ćete vidjeti tek na kraju. Tako okay. Da priča tri, može... Četiri. Sad. Slatkice, šta bi voljela za doručak danas? Ne znam, mama. Možda i da mi napraviš. A šta hoćeš? Mama će tebi sve da kupi. Hoćeš tort, hoćeš pizzu, hoćeš sladoled. Može pizza i sladoled i tort i sve što ima u prodavnici. Dragi, naruči odmah pizza, sladoled, najveće, najveće. A dobro, okay, idem sad da pitam onu našu drugu ćerku, Mariju, šta hoće. Marija! Da, mama? Gde si? Čekaj, evo doći ću uskoro. Samo trenutak. Molim te. Okej, čekam te. Mama! Evo me, evo me. Evo, tu sam. Okej, vidi. Tvoja sestra će da je slavila da je picu za doručak. Ti ćeš okay. Da jedeš, šta ćeš, imaš sandvič da biraš i imaš pahuljice. A mama, zašto ja ne mogu kao i ona? Zato što je ona mlađa i ona još umašti, ti si malo odrasla. Dobro. Ti moraš zdravije da jedeš. Dobro. Okej, okay, jesi doročkovali? Nismo. Pa doročkujte. Dobro, evo mama. Mama, bija odličan doručak. Hvala, duša. Ajde, idemo da ti idemo da se središ. Mislim, središ u svoj sobu. Je li to tvoja soba? Jeste. Bože me sačuvaj, što je nekakva. Ajde, moramo da idemo da kupit ćemo neke stvari posle da renoviramo. Okej. Okay. A duša, tebi ćemo da kupimo par jastuke čisto da imaš. Ali mama, je meni isto kao i njena soba. Pa ipak, ti imaš veću sobu, ti si dobra. Nema mi manju, mama. Imaš ovaj kao neki delić. Ok, deco, ajde idemo dole. Tehnički idemo napolje, malo da se prošetamo. Mama, možda me nosiš? Hodaj, ti znaš da hodaš. Ona pada na svaki drugi korak. Dobro. Tata, možeš ti mene da nosiš? Ja moram. Pa dobro, ne moraš. Hvala ti, dušo. Ok, idemo napolje. Mama? Da, duša? Da li mogu da sedem napred? Da, naravno, možeš. Mama, ali ja hoću da sedem napred. Duša, ti si još malo manja. Mislim, ne videte. Ostali. Pa ona je još manja od mene, ni ne zna da hoda. Pa ipak. Okej, deco, vodim vas danas da gledate trku konja. Mama, da, duša? Mogu ja da sedim u prvom redu? Naravno, dušice, sve moje možeš da radiš. I možeš da izvalim moje kartice, kupiš šta god ti sede, šta god hoćeš. Ako možeš da kupiš časove i možeš da kupiš konja. Može. Mama, a mogu ja to? Ne, dušo, ne možeš. Ali zašto uvek nju više volite nego mene? Pa ona je ipak svakako mlađa. Pa nemojte tako. Ja sam, rođena sam minut pre nje. Dobro, svakako, pa... Ajde, samo da sednemo. Baš ste bezobrazni. Idem ja. Evo, dušice, ti ovde sedi u sredinu. Idem ja. A ti ja. Idi tamo. Ne trebaš nam ti ovde. Moram nekako da im se dokažem da sam nešto.
Idem tamo nešto da vidim, samo da konj. Idem da sednem na konja ako mogu, ako mi nije previsok. Ajde, idem da probam. Mama! E, ma neću se pitati mamu. Mama mi ne bi to dala, bolelo bi je dupe. Moram da joj se pokažem. Ok, sedim, sedim, brzo, brzo, brzo. Mogu da sedem? Mogu. Ima sedlo neko? Nema, dobro. Ja hajde ovako. Pam pram pram pram. Ko je to? To je naša duša! Iskak. Oh, to je najteže kako sam pročitala. Oh my god. Iskak. I idemo nazad. Svaka čast. Ha, ne zamariću ih. Iskak. Mario je dobila, osvojila Iskak. prvi mesto. Bravo, dušo! Svaka čast! Hajde, idemo kući da proslavimo. Dobro, idemo. Ah, ne mogu da verem. Znači, uradim neku dobru stvar i onda, a čim sam bolja od sestre, onda me hvale. Pa je kao, možda ćete mi prodati trofej pa da zarade pare. A ko zna, vidjet ćemo. Možda su stvarno očarani mojim trudom. Idemo kući. Okej, prvo ću da tražim sladoled, da im daćem dati. I pool party. Ali, neću izostaviti moju sestru. To je ružno. Ona mi ništa nije skrivila. Roditelji su ti koji više vole nju nego mene za minut rođena pre. Pa bliznakinje smo. Zar to nema smisla? Okej. Mama! Da, duša. Da li mogu sladoled kao sestra što je dobila za doručak? Da, možeš. A mogu picu? Mogu sushi? Da, možeš. Tri smutija? Da. Mogu pool party? Dap. A zašto me pre niste voljeli toliko kao moju sestru? Čekajmo da pitam nešto njega. Dobro. Što je bilo drago? Pa ne znam da li da i kažem. Šta, da i ne volimo? Pa ne, zašto se više družimo sa ovom drugom? Sa ovom drugom. To nam je dete, majko. Dobro. Ostavi lift majkom. Okej. Pa, reci joj da Aj ti smo... reci, molim te. Vidi, dušo, mi smo malo više s tvoje sestre posvećivali pažnju, zato što smo mislili da će ona da uspe nekako malo više. Ali vidimo da ste obe posebne, zato što ste bliznakinje. Sram vas bilo! Kako možete to? Pa bliznakinje smo, da niste mogli da razmislite da imamo isti mozak. Bože me sačuvaj. Tako sam ljutila vas. Idem u sobu i ne obraćajte mi se više ceo dan. Tš, kako to mogu da mi urade? Zar su takvi moroni? Idem sad malo nek da uradim domaći da dobijem petice. Zar se mora to da kažem? Ljubavi! Sad se naljutila na nas. Šta? Šta je, Naljutila mama? se na nas. Šta? Ajde, moramo da napravimo super partiju kako bi shvatila da ne volimo podjednako. Okej? Okej, dobro. Krenite radite. Ajde, krenite odmah. Dobro, evo. A gde ćemo napraviti parti? Moramo da izvedemo iz sobe. Ne, pa ne u njenoj sobi, zar ste pametni? Pool party. Na Aha, bazenu. na bazenu. Jo bože, kako sam glupa. Ajde, moramo što brže da napravimo. Stavite balone, baloni. Čekaj, to sve nalazi u dnevnoj sobi, tamo na tavanu gde smo stavljali. Ne, ovdje se nalazi. Ok, postavlja balone. Ne u vodu, molim te. Samo isklikću pa ćemo posle. Hop, rozih. Voli rozu. Ok, sad ove kapice, onda Pa ova dobro, ne. tučnica. Dobro, dosta. Sad ovo. Čekaj, ove zastavice. Ovo treba. Zatim treba i ovo na plafon Ok, sad da ovo moram lepimo. samo okačiti tu na Ovo plafon. moramo ovako da okačimo. Ju, kako ćemo Okači tu. Tako. ovo? Tako, savršeno. Ovo se isto Čekaj, kači. dušo. To se isto Ostavi kači. me.
to i tako tu. Savršno. Ok, sad klikni ok. Ok, ovo tu, zatim ovo da... A to ćeš posle, to ćeš posle. Iksiraj. Klikni ok, dodali smo sve. Ok, sad, sad stavimo. Pa ne mogu. Aha, mogu vidjeti. Možeš. Pametnjako vidi ga. Ok, sad postavljaj balone. On tamo izaćemo, ovdje ćemo. Stavi kod fontane malo. U vodu, zašto ne? Zašto ne? Tako, savršeno. Kako će se svidjeti? Moraj da se svidi. Ako ih se ne sviti, ja ne znam, ne znam šta smo mi radili. Ako ne, stavi, uzmi kalantu. Ok, čekaj. Uzmi kalantu za svaki stvar, slučaj. Čekaj. Ja, uzmi šećera za tortu. Dušu, napravit ćemo. Imamo dovoljno sastojka. Šećer. Treba ćemo on njen omiljeni obrok. Pa da znaš njen omiljeni obrok? Znači, toliko ne poznamo našu dušu. Sram nas bilo, mi smo očajni roditelji. Ja ću skočiti kroz prozor, draga. Šte? Pa zar ne shvataš? Našu dušu smo izgubili. Ona nas više ne voli. Mrzi nas. Zar ti uopšte nije žao nje? Pa žao mi je. Pa ništa ne pokazuješ. Dobra. Pa pokaži da je voliš. Onda ćemo napraviti najveću žurku na celome svetu. I vidjet ćeš kako ću to uspeti. Samo uzmeš lepo ovo i onda izlepiš ovako. Čekaj, gdje se to nalazi? Uf. Šta? Ma ništa, ništa. Snaći ću se ja nekako. Hrana ti stoji u kuhinji. Ma jok, hrana. Ne treba meni hrana. Postavite lampe. A ne možda ih staviš tu napolje? Neću onda. Onda nemoj, samo ostavim. Znam. Ovo je treba. Stavi tu. I tako. Tako. Čekaj ovo da zamenimo. Stavi fontanu tu. I roštilj onda tu. Da. Tu fontana. Ovdje fontana. Roštilj, roštilj, roštilj. To su kao ovi s tvačicama. Okej, ne, to su elektronik. A, bože. Ne, to je kutija. Ne, to su lampe. Ne, to su baloni. U ovoj kao to izima. Aha. Sunce bran. Da ne izgori, bre. Ne tu, pa pored sunca. Evo. Tako. Dobro. Čekaj balon da sklonimo. Okej, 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 brzo, brzo, brzo. Treba roštilj, brzo. Gdje je roštilj? U kuhinji, u kuhinji. Moja da je u kuhinji. Evo ga, je li gore bio? Gore, gore. Stavi ga tu, između, savršeno. Savršeno. Voila. Ok, sad šećer. Čekaj. Šećer, ne, dole, dole, dole. Evo, ovo kao kockice, vidiš male kockice? Ovo? Ne, ne to. Kažem ti kockice. Plavo. Ovo. Da. To ne šećer! Ne fotelju da baciš, samo to. Tako. Dva šećera. Jedan. To je mačja hrana. Ti stvarno ne znaš da gradiš kuću, bre. Ne znaš ništa. Ne znaš ni kako se torta pravi. Sad uzmeš ove kao bombone. Dva. Dve bombone. Savršno. Ok, ovaj sad da napravimo. Čekaj, moramo svi da nosimo ovo. Pa nismo napravili tortu. Čekaj, moraš da staviš ovu kapu. Dobro, stavit ćemo kapu. Je li danas, je li danas rođendan? Pa ne znam. Dobro, pravimo partiju kako god. Ajde. Joj, da, jeste. Evo, dušo, ti ovdje sedi. Ja ću ovdje... Napravi tortu. Ja ću... ti tu sunčiš, da mi vrika. Ok, ja ću napraviti tortu. Ovo kliknemo sa ovim, kliknemo sa ovim. I onda svaka za jednu, savršeno. Ok, idemo da stavimo tamo kod roštilja. Ne, u vodu. Ne! Da, ne! Draga, šta to radiš? Samo ih ostavi tu, okej? Evo nek se sunčaju. Evo da ih sakrijemo. Dobro, ajde, ajde, ide po dušu, ide po dušu. Ajde, ajde. Dušo! Šta hoćeš, mama? Dođi, prati me. Vidjet ćeš. Da zatvorim oči? Da zatvorim. Dobro. Kada otvorim? Sada! Iznenađenje! Hvala vam! Ali nemojte da zaboravite sad na seku. Nećemo. Ne budite takvi. Znači, ako sad mene zavolite, a nju ne, ja ću, bre, da vam uradim svašta. Prenkova na 300 ću da vam napravim.
Dobro, dušo, nisi vidjela šta ima još. Torta! Jej, je to moja omiljena? Of course, jeste. Ima još čak dve. Ne, to je za sestru! Dobro, evo sviki. Sram te bilo. Dobro, tata, skloni se, molim te. Rize, stolice. Ok, mama, možemo sad malo da se kupamo? Naravno, možete da radite što hoćete. A vas dvoje se sunčajte. Ja ću u hlad, on će na sunce, jel što da ne? Ok, ostavi ga samo tu. Ok. Ok. Dobro. Ok, daš, drugari, naravno, to bi bilo sve za danas. Obavezno lajkujte video, subscribeujte se na naš kanal i drmite malo ono zvonce pored ako želite da vidite još neke od ovakvih epizoda. Naravno, kao što sam rekla, sve se obrnulo na opačke i sad su lepa i srećna porodica. Zdravo! Zdravo!